Dragi moji lepi, moji lavovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo lavovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što mi znate već, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Znači, nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga lava koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec. Ako znate o kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kao što ja to uvijek kažem za partnera lava, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio ovdje. Uvijek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada, moji lepi lavovi, lavice, da se mi bacimo na posao i da pogledamo šta to dolazi za vas. Nadamo se dobro i pozitivno. Opa, kako nego pozitivno, kraljica pehara, možda imate posla ili ćete imati posla sa nekim vodenim znakom, ali bome, bit ćete jako zadovoljni. Jako, jako zadovoljni, znači emotivno ispunjeni, isto tako za neke od vas. Čak vi koji ste sami, čak znači vi koji ste bez partnera, niko neće da vam fali nešto, će ovdje da vam se desi, bit ćete jako srećni, ispunjeni, zadovoljni, znači možda neki uspeh isto tako na poslu ili neki nešto drugo, neka dešavanja očekujte, jako pozitivna i dobra i bit će vam jako ono prijatno, toplo pri srcu, znači zbog toga, ali da, za neko od vas vrlo, vrlo moguće neka lipa dešavanja sa vašim partnerom, pa zbog toga, a vi, kažem, ko što sam rekla, možda čak za neke od vas na odmoru ste mi ili mi idete na odmor, jednostavno uživate, niko vam ne fali, punite baterije, ono, znači, baš to ovdje osjećam, ovo je odlično, ali da, za neke od vas, ko što sam rekla, imate posao sa nekim vodenim znakom, aha, vidite spehara, bome, vidite ovdje, bome, neki udvarači, ljubavne ponude ovdje, isto tako, neko će da vas primeti, vi duše moje, koji ste sami, koje ste same, znači, očekujem neke ponude, definitivno ljubavne ponude u dvorače, da znate, bome i to više, evo što ja pričam, evo vidite, tri ljudi imamo ovdje i kralj pehara, bome ovdje, tri novčića, duše moje, za nekad vas nažalost imamo ovdje i ljubavni trougao u pitanju, za nekad vas imamo i tu situaciju, vidite ovo, opa, kočija, ovo je odlično kočija, možda imate posla sa rakom, koliko vodene energije imamo ovdje, ali bome ovdje neko putovanje na pomolu za puno od vas, ili mi planirate, znači uskoro neko putovanje, gdje ćete baš da se provedete lijepo, napunite baterije, znači nešto predivno, za druge od vas, vrlo moguće i kola mi kupujete, imate neke planove da menjate, kupite kola, isto tako, znači ovo je odlično, opcije, da, novi udvarači, ja vam kažem, novi ljudi, znači će da vam se udvaraju. I ko što znate, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju, znači ne mora za svakoga lava da bude samo romantično čitanje. Tri štapa, da, da, za neke od vas okončali ste jednu vezu, vi koji ste bili vrlo, vrlo moguće u ljubavnom trouglu, vidite ovo, imamo ovdje znači svet i devet štapa, da, da, ovdje vas je neko znači tretirao kao opciju, pa čak i vi koji možda ste u braku ili u vezi, znači koji ova osoba je slobodna, nije zauzeta, znači vi koji ste, što bi se reklo, u normalnoj vezi, ovdje neko vas je jako zapostavljao, niste bili srećni, dok ovdje niste rekli, e sada je dosta, ima, znači da pronađem, ne treba meni druga osoba da pronađem sreću, vrijeme je da pronađem sreću sam sa sobom, unutar sam sebe, da pronađem izvor sreće, da ne tražim uvijek izvor sreće u toj drugoj osobi, ovo mi se jako sviđa. Da znate, naučili ste puno stvari, postali ste pametniji i mudriji ovdje sa devet štapa, znači ovo je jako, jako dobro, baš ste naučili puno lekcija, znači vidite ovo, i čak i vi koji ste sami, ko što sam rekla, sad ste u energiji, meni je tako dobro, znači konačno želim da posvetim to vrijeme sebi, da dam tu ljubav koju toliko imam sam sebi, da se jedno
jednostavno možda i nagradim sa nekim ili putovanjem ili da si nešto lepo kupim, da nešto lepo za sebe uradim. Jednostavno da se obasipam sa pažnjom, sa ljubavlju, znači, ovo mi se jako sviđa. Ajde da mi pokrijemo tri štapa. Aha, sedam mačeva. Da, imali ste posla sa nekom osobom ili je bila neiskrena. Možda vas je čak i zavlačila za neke od vas. Nešto vam je obećavala, čak možda i vezu, brak za neke od vas. Pa je sve ono ostalo na rečima, a na delima baš nije bila ova osoba jaka. Baš osjećam za puno lavova ovdje. Ili ste u toj energiji da razmišljate, da okončate neku vezu. Čak možda i prijateljstvo ovo može da bude. Ili na poslu situacija. Uglavnom, ovdje niste bili cijenjeni, poštovani, dovoljno dobro tretirani. A gdje ćete gore za lava? Jel' tako? Znači, ovdje neko nije dovoljno pažnje obraćao na vas. Zbog kojeg god razloga i koje god ova osoba za vas. I vidite, znači, ovo mi se sviđa, ovo. Niste ono u ulogi žrtve, jedan ja, ne, nego ste hrabri kao što vi jeste, znači, odlučili svoju krunu ponovo sami sebi da stavite, znači, na glavu i da zablistate u najjačem sjaju i svetlu. Evo Jupiter, znači, ovo je trigon Jupitera, tako da samo napred, ok? Jako mi se sviđa ovo vaša energija, osjećam tu vašu jaku energiju, rešenost, da kažete stop. Svima oko sebe koji vas ne poštuju, ne cene, ne tretiraju dovoljno dobro. Jako mi se sviđa ovo. Aha, iscelenja ovdje imamo. Vi koji ne pričate sa nekom osobom, pogotovo vi koji ste u ljubavnom trouglu, vrlo moguće da su vam nešto krili od vas, pa ste otkrili. Znači, ili su krili, ili su vas zavlačili, ili šta god da je, ili vi koji niste u ljubavnom trouglu, baš su vam nešto obećavali. Ova osoba vam je nešto obećavala i ništa iz toga nije bilo. Samo prazna obećanja, prazna obećanja. Znači, tu je ova osoba pobednik, znači, u tome. I sada vi koji ne pričate, ova osoba vas špijunira, samo da znate. Aha, da, za nekad vas ova osoba je čak i vaš muž. Znači, kao što sam rekla, bili ste u braku ili ste još u braku ili u ozbiljnoj vezi, ali dosta vam je. Dosta vam je, znači, toga ponašanja, lošeg ponašanja. Ova osoba vas je baš loše tretirala. Kogotovo bio, znači, nekad vas ovo može da bude šef, isto tako. Kogod, znači, vi ste već prepoznali ako je ovo vaša priča, okej? Ali da, znači, nekad vas ova osoba je u braku sa nekom drugom osobom, isto tako. Svet. Ništa, ja ne brinem za moje lavove, vraća vam se kruna. Bože, evo, da, bravo. Vidite ovo, svet na svet, krupna promjena. Znači, vama novo poglavlje počinje ovdje. Naučili ste u ovoj situaciji sebe, znači, da prihvatite. I da sebe posmatrate totalno na drugi način, što je jako dobro. Tako da vi ste svoju lekciju, znači, definitivno ovdje odradili. Paž novčića, ovaj sebičluk opet. Sa kim to imate posla? Ova osoba je tako sebična. Pa čak i ako je jako uspješna i puna para, da izvinete, vama samo mrvice davala. Samo ono, znači, jako je sebična osoba, samo gleda sebe, ono, znači, na sve moguće načine. Vidite ovo, ali očekujte ovu osobu, znači, opet će da vam se pojavi, opet će da vas kontaktira, na koji god način, ali očekujte ih, znači, definitivno, ali ova osoba je toliko sebična, da, samo ja, pa ja, pa ja, samo sve meni, znači, samo sve meni, vidite ovo, ali isto tako, za neke od vas imali ste posla ili još uvijek imate posla sa nekom osobom koja jednostavno želi da živi samački život, momački život, neće da se veže, pa vas je tu zavlačila, kao što sam i rekla, da će ovo da pređe na sljedeći nivo, pa nikako nije prešlo. Devet štapa.
tri štapa, aha, vi planirate neko putovanje, definitivno. Vitez Pehara imamo ovde, ili ste već energetski totalno otputovali negde. Pet Pehara imamo ovde, aha, sedam štapa, da, ne verujete više ovoj osobi. I treba da ne verujete. I bit ćete ovde u energiji, ova osoba, očekujte mi ovu osobu, definitivno, kao što sam već i rekla. Vi koji još uvek, pošto imaju ovde još uvek emocije, ali niste više naivni. To ovde znači imamo situaciju. Vidite stvari onakve kakve stvarno jesu. I vidite tu osobu u pravom svetlu. Definitivno. Znači puno vas je ova osoba kroz puno patnje vas je definitivno dovela. Znači to imamo ovde situaciju. Ako ste puno bili tužni, patili zbog ove osobe. Ali ovde znači sedam štapa, dobro je. Pošto bit ćete ovde, vi koji još uvek ćete hteti tu osobu, bit ćete u energiji, potrudi se, bori se za mene. Ajde, pokaži, šta si spreman, na koje promjene si spreman. Ali za neka od vas, isto tako, za puno od vas, osjećam da vi ovo više ne želite da ponavljate, pošto znate da gubite vreme, dragoceno vreme, dragoceni život koji imate. Za puno od vas osjećam to. A za druge od vas, znači kad se ova osoba, vi koji želite još uvek da ponavljate, znači ovu vezu, da ovaj ciklus, znači sa tom osobom, neka se bore za vas, okej? Okay? Ipak ste vi lavovi, jednu ovu. Aha, to ste vi duše moje. Da, za neke od vas imam ovde i razliku u godinama, ali to ste vi. Sad ste, kao što sam vam ja pre rekla, mudri, pametni, zreli, znači i naučili ste sebe da poštujete, da volite, da cenite sebe. Evo, upravo sam vam to pre i pričala. Evo, false present, što sam ja pričala. Neiskrena osoba, da, neiskrena osoba, evo, samo potvrda ovoga svega što sam vam pričala. Ajde, jednu ovu. Bože, ovo isto kao što je strelac imao. Vidite, ovde imamo zaljubljenost, očaranost. Ova osoba ima, znači, nešto i vuče ka vama. Definitivno ima, znači, ali ova osoba treba da uradi velike, velike promjene na sebi. Ali definitivno prepoznaje tu konekciju između vas. Definitivno, znači, jako ste im privlačni. Isto tako, prija im vaša energija, ali vi koji još uvek želite tu osobu nazad, da znate, neka se bori, neka se potrudi, nemojte odmah da ih primite nazad i da pristanete na opet, onda sve pristanete na sve isto, na mrvice, ok? Empty promises, evo što sam ja pričala, prazna obećanja, što sam baš upravo pričala, evo, empty promises, znači ova osoba je puna praznih obećanja. Tu je šampion, stvarno, znači evo, kome god sam ovo čitala. I ajde, još jednu ovu. I miss what we had. You really are, Bože, pa šta je ovo isto ko strelac, a mešala sam. You really are irreplaceable. Znači, ova osoba zna da neće moći lako da vas zameni. Znači, Bože, ako imate posla sa strelicom, možda imate mesec u strelicu ili ste podznak strelac. Totalno je drugačije čitanje ovde, ali ovo na kraju totalno iste poruke, a mešala sam svašta. Tako da, ajde još jednu. I don't understand what you see in me. Ova osoba znači nema ni samopoštovanje. Vidite ovo što vam ovde poručuje i priznaje. Ne razumem šta vidiš u meni. Opa. To je to što imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne. Uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.